Dobrodošli u IDU Kandana Funny Video. Ja sam Đuka i danas ću da vam pokažem moje favorite za mesec januar. Uradila sam ih ranije, znači za decembar sam uradila pre nekoliko dana, a za januar uskoro idem na jedno malo putovanje, odatle ću da vam vlogujem i možda snimim neki video, ali stvarno bilo mi je teško da vučem sve ove stvari sa sobom. Tako da zato sam ih sad snimila. Polugodište, to jest moje odgovaranje, sve sam izodgovarala prošle nedelje, to jest ove, pošto je sad nedelja, a ove sam slobodna, tako da verovatno će biti više videa. Ovako, ja ću da počnem sa beauty proizvodima. Prva stvar, to jest proizvodom, samo ga jednog imam, pitanje je Wear the Natural Cosmetics. Clear, sad ovo ne znam tačno da pročitam, ali okej. Znači, to je tonik za posle, stvar za čišćenje šminke. Za čišćenje šminke. Za čišćenje lica nakon što skinete šminku. Jako dobra stvar, imate ju u svim DM-ovim radnjama, pošto je IORD njihova marka. Tako da obavezno uzmite svoj, jako dobra stvar. Miriše ponovo na neku kremu za sunčanje. Meni sve miriše na kremu za sunčanje, ali ovo je stvarno super. Zatim, A1 rumenilo. Znači, ovo su one Face Pearls. One loptice. O. Ispada jedna, nema veze. Znači, pre jednu godinu dana, možda malo više, one su bile veliki, veliki hit. I ima, mislim da ih ima još u Avon katalogu, ali nisam 100% sigurna, morate da proverite. Znači, dosta, dosta su bile veliki hit. Sad nešto ih izgleda niko ne pominje, bar mi se tako čini, ali meni su stvarno super. Stavljam ih, ne stavljam baš za svaki dan, ali za one posebne prilike. Naprimer, za novu godinu sam ih stavljala i tako to. Njih nanosim običnom četkicom za rumenilo. Zatim imamo I Wear the All in One maskaru. Pokazala sam vam je u videu novogodišnji pokloni. Maskara ima fantastičnu četkicu. Evo vidite kako izgleda. Ne smeta osetljivim očima. Zato što je od prirodnih sastojaka. I miriše jako lepo na neko, ne znam nije šta je ovo. Na neko cveće, voće. Uglavnom, ako se doumite da li da uzmete ovu ili bilo koju drugu maskaru, definitivno je ova bolja. Zatim imamo zeleni EOS. Pokazala sam vam ga već u videu novogodišnji pokloni. Znači, oduševljena sam EOS-om. Kupit ću verovatno još neki jer mi se miris ovog ne sviđa. Ali, apsolutno mi se sviđa kako hidrira, kako štiti usta od zime i kako ostavlja taj sladak ukus na ustima, tako da dobra stvar. Zatim imamo Miss Porty Hollywood Forever. Ovdje piše da je lip gloss, ali ja mislim da je nešto između sjaja i karmina. Ovo je 118 Sweet Dance. Znači, evo ovdje vam je swatch. Vidite da je jako, jako lep. Ovo ima u svakoj Miss Porty, bože Miss Porty, u svakom DM-u i mislim u svakom Liliju. Tako da, ako vam se baš ova nijansa ne dopada, a verujem da bi vam se svidjela kad bi vidjeli uživo, vi uzmite neku drugu, ima ih stvarno dosta. Zatim, Baby Lips Hot Cocoa. Favorit mi je također Sugar Cookie, ali već ste ga vidjeli u milion videa i mislim da vam je dosadio. Znači, evo ga, fantastična, onako neka nude boja. Zatim, Labello Lip Butter Vanilla and Macadamia. Pokazala sam vam ga u prošlom videu. Ovo je definitivno stvar koja najlepše miriše na svetu, na planeti Zemlji. Ne postoji stvar koja bolje miriše. Znači, stvarno je dobro. Ja sam ga dugo, dugo tražila, međutim nisam nigde mogla da ga nađem. U Liliju se rasprodao, rasprodao se u DM-u. Međutim, ja kad sam kupila onaj moj od maline, bio je i ovaj, ali ja sam se odlučila nekako za malinu jer je bojila usta u roze. Međutim, sam shvatila da je u stvari, da ne izgleda to lepo na ustima kao što sam očekivala. Uglavnom, juče sam konačno njega pronašla i evo, s obzirom da je juče kupljen, pogledajte koliko je potrošen. Wow. Zatim, jedna turpija za nokte. U pitanju je turpija iz DM-a, QES. Znači, jako je slatka, ima ovaj sladak print. Dobijete tri u pakovanju i to je tipa 300-400 dinara. Međutim, jako su kvalitetne. Ovu jednu ja trošim već
Pa, od novembra, od oktobra, bože. Znači, toliko ovu jednu trošim. Zatim idemo na parfeme. Prvi je Katy Perry Killer Queen. Ovo sad ću da vam pokažem kutiju. Vidite, iznutra ima ovaj print. Kraljevski. A sam parfem izgleda ovako u obliku crvenog dijamanta. Znači, dobila sam ga za rođendan od mog strica i moje strine. Veliki pozdrav za njih ako ovo gledate. Zatim, bože, zatim, on miriše fantastično. Opisuju ga kao voćnu čokoladu i definitivno tako miriše. Ja volim voćne mirise, ali ne one cetne, nego baš voćne voćne. I ovo je najbolja stvar na svetu. I imam još jedan parfem, u pitanju je La Vieste Belle. Evo, kutija izgleda ovako, znači, kutija je neviđeno lepa, ima ove šljokice. Ovo je Lancome parfem. Znači, evo još jednom kako izgleda. Ja kad sam bila u Jasminu, kupila sam neki Lancome proizvod. Bio je to neki onako dosta svetao karmin, međutim mi se ne dopada jer je prejak za mene. I dobila sam tester ovog parfema. Mogu vam reći da sam oduševljena. On izgleda ovako. Znači, ovako. Odlučila sam da ga delim sa mamom, pošto je fantastičan. Zatim, hajde da pređemo na... Ju, nisam vam pokazala jednu paletu. U pitanju je In The Buff paleta od W7, Natural Nudes. Da, izgleda ovako. Ja sam najviše koristila boje Buff, Caramel, Sand, Dust, Chocolate, Earth, Storm, Silk, Topaz i Onyx. Bože, Onyx sam najmanje koristila. Koštala je 1500 dinara. Znači, evo kako izgleda. Onyx je ova, vama izgleda na početku, Onyx je na kraju. Zatim imamo knjige, pa da pređemo na onako random favorite. U stvari imam i fashion favorite, ali dobro, prvo ćemo knjige. Ove su izdavač im je Kreativni centar. Ova je od Juhane Tidl, Izvinite što bih da me neko voli. U knjizi se radi o jednom devojčici koja nije toliko popularna. Zove se Nora i prosto ima najbolju drugaricu Lisu i još jednu drugaricu Josan, koja baš nije najbolja, ali okej. I sad, ova bože Lisa je ekstra popularna, ono, zgodna, lepa sva, ima dečka i tako, a Nora i ne toliko, u stvari uopšte ne. Samo je u nju zaljubljen neki Silvester, neki štrebe, tako ga opisuje. Tako da, ova Lisa, bile su na nekoj žurci, ona ode da prošeta i ostavi njenog dečka i nju same, kako da kažem same, ostavi njenog dečka, ne pozi sa njim i on tu ostane u bedaku, bude tužan i onda ga Nora uteši i on se zaljubi u Noru i tu nastane lom. Znači, vidjet ćete kako se završava, tužna je knjiga jako, ali okej, sviđa mi se što se onako pisac jako slobodno izražava. Tako da. Zatim, knjiga od Judy Kerfin, Alice između dve vatre. Videli ste je u New Year Presents videu. Izvinjavam se, mama me nešto zvala, nebitno. Uglavnom, videli ste je u novogodišnjim poklonima. Tako da, jako dobra knjiga. Radi se o dve najbolje drugarice. Čudno je što je Megan i Alice. Čudno je što je Megan glavni lik, a u naslovu se kaže Alice. Tako da ne znam šta je u pitanju. Uglavnom, one odlaze u neki letnji kamp, srećne su i uzbuđene. Međutim, delile su sobu s nekom devojčicom Hazel, ali se jako druži s Hazel i ta devojčica, Hazel, mnogo sam puta rekla Hazel, pokušava da razdvoji njih dve i vidjet ćete šta se dalje dešava. Pročitajte knjigu, jako je dobra. Zatim, fashion favoriti, opa. Prvi jesu ove male, ne znam kako da ih nazovem. Patofne, da. Mislim da su ove neka vrsta patofni. Uzela sam ih u Sevi u Austriji, kad sam bila u novembru i bukvalno ih od tad ne skidam, ali u januar sam
U januaru sam ih najviše nosila jer je bilo hladno. Zatim imam čarape, da, malo neobično, pumine. Kupila sam ih u Deichmannu. Imate ovakve, da, u pakovanju dobijete dva para čarapa, ovakve sive i crne. Tako da, jako dobre čarape. Sad kad je hladno, ja prvo obučem hula hopke, pa njih, pa čizme. I još jedan favorit. Oba, što se tiče fashion favorita, pitanje je ovaj bolero, ne znam kako, da li ga dobro vidite. Znači ima one, ove neke sitne šljokice i savršenje. Kupljeni u tlapi. Dosta je mali broj, tako da sam se uvukla u njega. Zatim imamo sveću kao favorit. Ovo nije ni mirišljava sveća, niti bilo šta, samo je prosto, vidite, jako lepa. Ima ove šljokice i ovako, ne znam, ima ove pahuljice po sebi. I ove zvezdice. Nju sam dobila prije godinu, dve možda, za novu godinu i od tada svake nove godine upalim. Zatim, ja imam dve mačke, u stvari tri. Jedna je Caca, nju znate, druga je Bela i treća je Berta. Sve su na... ne, nisu sve na B, Caca nije na B. Uglavnom, Berta voli da bude napolju, ne voli u kuću. Znači svaki put čim vidi da su vrata otvorena pobegne. Tako da je ona napolju, Caca je malo napolju, malo u kući, a Bela je skroz u kući. I onda ovako, Cacin favorit jesu viskas kesice. Gledaju ovako. Doduše, one vole više one Kit Kat kesice, ali trenutno im uzimamo ove zato što Bela ne sme da jede Kit Kat, nego mora viskas. Jer je bilo nešto bolesno. Duga priča. Ova je sa piletinom. Nju najviše vole. A Belin favorit, kad smo kupili ovu kesicu, u pakovanju smo dobili i ove granole. Zovu se Dreamies i jako su male. Evo da vidite. Znači, kaže, vaša mačka će ih... vaša mačka će ih 100% obožavati. Znači, kaže da su koliko fantastične. Ja ne vjerujem, pošto je Bela, kad je to bila bolesna, nije smjela da jede mnogo hrane. I granule pogotovo ne. I ona je našla neku kesu s granulama koju smo kupili za Bertu. I pojela je sve do jedne granule. I od tada ih je zavolela. A ove su ovako male... i čini mi se da su zdrave za njima, tako da ove su također s piletinom. Verujte, ne znam tačno koliko koštaju, ali vaša mačka će ih obožavati. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Još jedan favorit imam. Trenutno sedim na njemu pa sam ga zaboravila. Potrebno je lazy bag koji ne znam kako da vam pokažem. Čiji oblik od cveta je. I crven je, dobila sam ga za novu godinu, međutim, pukao je i rasulo su se one, onaj stiropor se rasuo, tako da nisam mogla da ga koristim. Sad smo ga konačno popravili i oduševljena sam. Kao što rekoh, to je to za ovaj video, mi se vidimo u nekom sljedećem. Bye!